Ja sam siguran u tom, zato što ta stvar ne zavisi ni od kog drugog nego od nas, građana koji smo se oslobodili i želimo da se s tim izborimo. I izborit ćemo se, evo, protestima i blokadama i siguran sam da ćemo videti leđa i jednima i drugima. Dakle, i Rio Tintu i projektu Jadar, ali i ove loše vlasti. I verujem da u nekakvom razumevanju te situacije ćemo na najbolji mogući način uspostaviti nekakvu političku ponudu koju građani već dugo vremena čekaju da bi ona mogla da odnese pobjede i u glavnom gradu, a i na izborima 3. aprila za parlament.